Glavu na redu. Ti vrati se ne napiš, pa te veruješ. A da te boli pune. Jebi be te, tijelo nije smešno, mnogo me jako šutnuo, debil jedan. Brate, tebi smešno, vama smešno. Pa rekao ti da se smemo ti Nije pa one, meni smešno. Čušćivi, radi čušćivi. Čušćivi radi, čušćivi. Pa bacite mu neki dinar. Ko porno glumici kad legnu pa neko. Ko se pipka. Vrati mi me. Radi čučnjevi. Vrati mi on. Da me umre sve, mnogo me boli. Znači, evo vrati mi on. Nemam decu, jebaću ti se. Ne zajebavam te ako propišeš krv, be, brate. Ti neko da jede. Mama kraj nemaš da... Zašto ne bi stao, brate? Pa une. Aj čučnjevi, radi čučnjevi. Aj sam malo kleku. Ne, brate, ozbiljno. Ozbiljno, maki mi lakše ti bude. Nije smešno, mnogo, sad mi se stalo boli. Sad mi trnite. Sad mi trne. Ko bi se vi osjećali da neko šutnu jaja? Znaš koliko ga kome šutnu? Pa i ti bi se smejao. Dobro, udarim mu ja. Ne, kurac ću ti udarim na svirku. Ne brini se. Si ga boli. Ne brini se i tebe će snijemo. Ne brini se i tebe će snijemo. Pa ću spojimo 2 jaja. Meni što ne boli. Ono neće da ima decu. A brate, ne vidi se, sve crno se vidi. Aj bež malo na svetlo. Čemo, Ajde idemo.